Sa nama u studiju je i ministar obrazovanja Bleje i teretane, gospodin Dragi Klupica. Gospodine Klupica. Sad čekaj, polako samo da vidim. Znači, leće iz keca u kec. Dobro. Šta je sa Hoffenheimom? Gospodine Klupica. A šta je počelo već? Gospodine Klupica. Dobro, ja ću pratiti odavde. Dobro, znači Manchester, znamo šta je, koga je kvota? Gospodine Klupica. 5. Pa odlično, bravo. Pa to je 4 miliona. Gospodine Klupica. Aha, ajde zdravo, ajde u dnevniku. Ajde zdravo. U programu. Izvinite, molim se. Popunjavamo budžet. Kako mislite popunjavate budžet? Pa, vidite, ako vlada Republike Srbije večeras dobije na kladionici 4 miliona, a sve su indicije da je to moguće, prosvetni radnici mogu očekivati već u ponedeljak za ostale lične dohodke. A, raduje taj siguran plan vlade Srbije. Raduje. Mi smo odgovorna vlada i igramo samo na siguricu. Bravo. Čuj, šta te pitam, platio čovjek tiket? Naravno sam mu platio. Da ništa mijenjao, jedan ne bio. A zašto su onda prosvetni radnici štrajkovali prošle sedmice? Zajebo nas je Chelsea. Igrao je sa Sunderlandom nerešeno. Kod kuće. Ja sam lepo rekao granskom sindikatu da se štrajkuje u Londonu, na Stamford Bridge-u, ne u Nemanjinu. Šta će u Nemanjinu? Tačno. Kad je Zvezda prodala tiket? Nikad. Pa nikad, molim. A Chelsea i gospodin Abramović su direktno ugrozili budžet Republike Srbije za najmanje 5 miliona dinara. I dok se Chelseajevi igrači mangupiraju u skupim kolima, oni ne znaju koliko je teško biti prosvetni radnik u Srbiji. Da znaju, imali bi malo drugačiji pristup igri, ja mislim, jel? Ma to je bezobrazno. Ali da pređemo na lepše teme. Ukinuli ste lektiru iz školstva. Jesmo i to je... Hvala ti, Bože. To je jedna lepa vest. Lepa vest, deca više... Znači, nema više knjiga. Deca više neće morati da čitaju, roditelji neće morati da kupuju knjige. A šta vas je rukovodilo za tako mudru odluku? Vidite, anahronitet između modernog doba i vremena kada su te knjige pisane. Tačno. Ja kažem ženi, tačno to. Tačno to. Jer imate bezbroj primjera, znate. Na primjer, kod Dostojevskog, na primjer. Dostojevski, dobro. Raskolnikov. Dobro. Bespotrebna pitanja. To direktno utiče na našu decu koje nemaju više mogućnost brzih odluka. Jel' tako? Ako je Raskolnikov ubio babu, koja svima smeta, šta ima da se pita? Šta ima da se preispituje? Jel' trebalo, nije trebalo? Rokni babu, burazer, uzmi pare, beži, to je, razumeš, sistem. Apsolutno. I vi ste to odlučili na nivou vlade? Jeste, naravno, u dogovoru sa našim koalicijnim partnerima. Imamo izjavu vaših koalicijnih partnera. Možemo da pogledamo? Ajde vidimo. Na kraju krajeva, da li ste se vi ikada zapitali u kojim to sistemima su delovali jedan Cervantes, Dante ili Šekspir, mislim, o Dostojevskom i da ne pričam, dični intelektualci? Ma meni ovo ipak skraćuje noge, ova haljina. Jo, ma mačko, ne lupaj, super izgledaš, ajde, furi, super, ajde. Tu su ljudi koji su svoja najbolja dela pisali u doba diktatura, u doba najcrnjih diktatura svog vremena. I kako onda mi možemo ta dela prezentovati naše deci? Pa sramota, mislim. Ili, koliko traje ovo? Šta? Emisija. Izjava. Malo je ovo, dok smo mi tu, ajde počet ćemo. 5 minuta. Ajde, 10 minuta se već igra. A sad ćemo mi donijeti. Ajde, molim te, požar. I taj Dostojevski, on je pisao u čuvanom periodu carske Rusije. Se vidi da nisu moje. Ma, srce, nemoj me zezati, pa odlični su, ja da sam hetero ženio bih te, pa pogledaj to, rajski, ajde. I kako onda mi možemo ta dela prezentovati našoj deci? Mislim, bolje onda vratiti u 90-te. Čuli smo izjavu vaših koalicijonih partnera. Vama bi postavio jedno vrlo konkretno pitanje. Samo izvolite. To pitanje glasi: dok? Alo bre, pa prekini! Pa da li ste normalni? Šta me gledaš? Kad se vidiš, onda počneš. Šuki, jesu oni bili na ekranu? Idi na reklame. Kladionice Čajkovski. Najbolje kvote za sigurnu budućnost.